Pozdrav drugari, danas sam na Tyson Corneru u Virginiji gde ću vas upoznati sa jednim izuzetnim mladim čovekom. Dozvolit ćemo njemu da se predstavi sam. Dobar dan, moje ime je Branislav Pavić. Čime se baviš, Branislav? Pa evo, bavim se kuvanjem. Šta kuvate danas? Ovde trenutno danas kuvamo roštiljske kobasice, gurmanske pljeskavice, burek, sarme, baklave. Znači svaki dan, svake nedelje se nešto menja. Kako se zove kompanija? Kompanija se zove From Scratch, što će reći da pravimo hranu sve sami spremamo. Od nule ne kupujemo gotove proizvode, nego sami pravimo svoj hleb, salate, meso i sve ostalo. Koliko se dugo baviš ovim poslom? Pa, ovu pokretnu kuhinju imam jedno 5,5 godina. Da li je to bio tvoj san od uvek ili... Pa nije od uvek, ali vremenom sam otkrio da volim i da uživam u kuvanju i onda sam došao na ideju da krenem tako nešto, a od uvek volim da gostim i da spremam. Čime se još tvoja kompanija bavi? Da li samo kamionom za hranu ili još nešto u ponudi? Kamion je ovde na dnevnoj bazi za vreme ručka, inače veći deo je posla catering, svadbe, proslave, slave, rođendani. Osim mesa, šta još voliš da spremaš za nas? Sad, u zadnje 2 godine najviše volim da spremam kolače. I baš sam počeo to da razvijam priču oko toga. Bravo, znači nije u pitanju samo kamion sa hranom, nego je san mnogo veći od toga. Pa, san je neka pekarica, neka radnjica, restoranče, nešto lepo, gde može se sprema lepa hrana i da ljudi uživaju. What can I get you? I think we want to try this signature burgers. Signature burger? 2 signature burgers? Okay. What's your special? Special, today it's sarma. It's sour cabbage, and then it's stuffed with meat, rice, shredded carrots, and cooked for hours with a smoked ribs, and it's served with a mashed potato and homemade bread. Oh shit. Well, let's leave that should last a second. Sour cherry. There you go. Thank you, guys. Thank you. Have a good day. Yep, you too, sir. U koliko sati počinje tvoj dan? Pa, budim se u 5:15 svako jutro da zamesim testo za somune ili lepinje ili hlebčiće, kako god ih zovu. Kako protiče ostatak tvog dana? Pa, 5:15 ustanem, spremim testo za somune, spakujem sve što mi treba za taj dan i onda idem do kamiona i pakujem sve u kamion i dolazim na lokaciju gde ću da služim hranu za vreme ručka. Onda od 11 do 2 služim ručak, kad završim to vozim kamion nazad do kuhinje, perem kamion, sve čistim, pakujem i idem da nabavka i spremam već za sledeći dan šta mi treba. Drugim rečima, tvoj dan se ne završava nikad. Pa, kad završim u 6-7 popodne, to je rano. Uglavnom traje duže. Pa da. Da li je to tvoj američki san? Pa ne baš da toliko radim, ali trenutno je sad tako. Nadamo se da će se uskoro promeniti. Malo je korona poremetila sve planove i kako je išao posao i sve se malo promenilo, pa moramo da se prilagođavamo. Šta ćeš u gurmansko od priloga? Ajvar, imaš kajmak? Ima kajmak, da. Ima pečena paprika, zelena salata, kupus, luk, majonez, ljuti majonez, tucana ljuta. A odakle dolaziš? Prođen sam tad je bila, za vreme Jugoslavije je bila Hrvatska, Karlovcu sam rođen, živjeli smo u Topuskom malom mesto, Banja.
i onda je bio onaj rat od 91. do 95. I 95. smo sa onom Olujom grupom ljudi došli za Srbiju i igrom slučaja sam završio u Nišu. I onda sam tamo završio srednju školu i fakultet. Otkuda ti u Americi? Pa dok sam studirao već 2001. su počeli da idu, pošto sam studirao DIP sport. I pošto su kolege počeli da idu na program Work Abroad u Ameriku, da rade kao spasioci, ponudili su i meni da idem, ali tad sam studirao, nisam teo da prekidam studije i čim sam diplomirao 2003. sam došao prvi put u Ameriku kao spasioc da radim na bazenima. I onda ta kompanija je bila zadovoljna našim radom, pa nam je ponudila da naredne godine dođemo malo ranije od marta da radimo i predsezonu, otvaranje bazena i zatvaranje. I tako sam išao jedno 5-6 godina i 2009. su mi aplicirali za vizu na 6 godina i od tad živim u Americi. Kada se rodio tvoj san za spremanje hrane i ostalih poslastica? Kako sam navikao kući da imam uvek pored majke dobru kuvanu hranu, kad sam počeo živim ovde sam u Americi, to mi je nedostajalo i malo po malo počeo da zovem da pitam za recepte i da spremam sam. I vidio sam da mi to zanimljivo i da mi dobro ide i onda sam 2016. upisao fakultet ovde, Kulinarski Institute of Art za kuvara. I čim sam diplomirao, krenuo sam da radim u jednom restoranu u Vašingtonu, Masseria, koji je inače dobio Michelinovu zvezdicu. I među vremenu radio biznis plan za kamion i dobio zajam od banke i krajem 2017. sam krenuo sa privatnim firmom. Brano, tebe svi znaju u DC eri, Maryland, Virginiji. Ljudi sa naših prostora, da, znaju. Kako neko može da te kontaktira i gde može da te nađe? Telefon je 240-480-1726, a email adresa je chefb@ffscratch.com. I za kraj, da li i šta želiš da poručiš našim ljudima u DC eri i šire? Pa, šta da im poručim? Da su živi i zdravi i da jedu našu kvalitetnu domaću hranu. Odlično. Hvala ti, lepo bilo zadovoljstvo. Hvala takođe. Ti kažem kako ja jedem.